Živeli ljudi, hvala vam što ste došli. E, živeli. Živeli, dobro mi je došli. Suzi i ja, davimo decu. Idi je. Čak, evo. Nećeš ti sa... Čekaj mene, molim te da mi baciš. Uzmi. Imam sa višnjama ako hoćeš. Milena, zašto niste došli ranije? Što ti stvarno misliš da je nešto ozbiljno? Molim te, ovo uradi što pre. Našla sam tvoju uniformu i čizme. Šta da radim s ti? Ostavi je tamo. Žao mi je zbog crnog. Ljudi su ga poštovali. Bojali su se. Nisu ga poštovali. Važna stvar je da svi odgovaraju. Šta oni hoće, evo te, da pohapse pola Srbije, onda će nam valjda svima biti bolje. Nikome ni reč. To je naša tajna, Suzi. Molim te, Milana, Dejan je meni jedino što imam. I ja ne znam kako bi bez njega. Znači, bit će sve u redu, ja? Snimaj, Čoro, snimaj. Biće. Ti si meni sve. Kako ću ja bez tebe? Sad su svi civili tamo. Svi su bili civili. On će da mi preti! Evo, on mi preti! Šta ti je, Milena?